Ništa, nisam ga vidjela živuljku koja se dere. Treba te nešto se čuje. Oj, ko je brže! Brže! Ne znam, ako ovaj snimak dođe do 5000 lajkova, ja mislim da idemo ponovno dole da provarimo. I gde ste ljudi, da li ste čuli za čudovište iz reke Gradac kod Valjeva? Kruže priče da se jednom godišnje, već godinama pojavljuje u pomenutoj reci. U isto vreme, na isto mesto. Mnogi se ne usuđuju čak i u slojima da pomisle da bi želeli tamo da budu i da vide to. A kamoli namjeru da dočekaju to čudovište i uvere su to. Sad, da li je to istina ili nije, ja idem sutra ujutru to da proverim. I evo nas ljudi kući, stigli smo, sad idemo po moju sestru da vidimo gdje je i šta radi, da je pokupimo i da napokon krenemo. Makita, jesi spreman? Idemo, jej, da idemo! Moram nešto ti kažem. Zapravo, snimam horor priču. Pa, čudovište iz Valjeva, u reci Gradac. Jesi čula za to? Biće malo strašno, ali brate, ono, znaš, vidjet će. Misliš da neće biti? Misliš da neće biti strašno? Ne, ja za tu priču nisam čuo. Pa dobro, mislim, ja sam čuo, zato hoću da idem da provarimo. Tako da, makice, spremi se, zapravo te vodim tamo, da možda me snimaš i da nekog imam pored sebe da se bojim. Ja sam mislila da idemo na neki džakuzi. Ne. Kaka džakuzi, idemo, brate, u šubu, idemo da... Probamo najbolju priču u reci Gradac! Čudovište iz reke! Idemo, wuhuu, yeah! Tako da ljudi, krenuli smo bukvalno do te reke da vidimo kako ćemo i šta ćemo. Ja iskreno mislim da ćemo naći to čudovište jer, brate, ne bi te legende razumete lagale. Iskreno, imam jednog čovjeka tamo koji me je zvao to sve da proverim i koji zna celu tu priču. Tako da ćeš čuti iz prve ruke. On je kao mali valjda video to čudovište, nemam pojma, znao koje vrijeme tamo da budemo i sve to, tako da... Reci makar se da si uzbudljena, brate, što idemo da vidimo to sve, brate. A? Jako. Evo, ljudi, aj pišite u komentaru da li je uzbudljena ili ne. Evo, tko pogodi da li je uzbudljena ili nije, dobije... Šta dobije? Follow. Dobije čokoladu, brate, ne. Evo, ljudi, upravo spustili, to se nalazi negde ispod ovog manastira Ćelije. Tako da, evo, vidite ko će nek pročita, nek pauzira. Tako da ljudi, ovo su stepenice koje vode ka dole i ka gore naravno, ali ipak ćemo mi da idemo ovaj put autom. Ovdje je neka jako kućica. Strašno. Šta je strašno? Gledaj kako je divno, baš je divno ljudi, pogledajte. Pogledajte ovu milinu, brate, ovaj potok. I ćemo tamo da vidimo, pošto tamo treba posle da idemo. A sad idemo da vidimo što ima da se jede na brzaka. Šalim se, nećemo na brzaka, lagano jedemo. Ovdje ništa izgorelo, nije lepo, je tostirano. Tamo se ladi lubenca. Cijeli smo ovdje sad da pojedemo nešto, pa čekamo tog dečka čoveka šta li je da dođe da ispriča tu priču. Pošto me on zvao i kod njega sam vidio taj vlog što je pričao o tome, pa da vidimo šta on to ima da kaže, kad treba da se ide tamo, gdje je to mjesto da nam pokaže, tako da čekamo sad, ne znam kad će doći. Dobar dan. Samo bez snimanja, moliću. Poštovanje, nema problema. Evo, snimat ću sebe, samo vas glas će da se čuje. Nema problema. E, dobro, super. Dogovoreno. E. Samo da postavimo ovako kameru. Znate zašto smo došli ovdje? Interesno se spričaju da nam kažete malo više o tome. Šta je ste to tačno vidjeli, kada ste to vidjeli, šta je to bilo, to meni interesno? Pa to se dešavalo generacijama unazad. I moji rođaci i ja, to se dešavalo... Jednom godišnje u isto vrijeme na isto. U isto vrijeme, tako je. Tako, jednom godišnje u isto vrijeme na isto mjesto se dešava. Jeste. Jel bi mogao da nam pokažeš posle ovaj kako zove to mjesto, pošto mi smo željni da vidimo može. I znamo da je to večeras, pa zbog može, toga smo i došli. Može, samo ne znam šta vas čeka, da ste vi spremni na sve to. Pa ne znam, došli smo da snimimo to, sad vidjet ćemo šta će biti, sad nemam pojma, mislim to su priče, sad moja sestra baš i ne vjeruje nešto u to, neko ali... Neko kaže mit, neko kaže da je istina, ja vam kažem ono kako jeste. Da. Kako to izgleda, šta je to? Pa neka bude to jedno iznenađenje, vidjet ćete poslije. Iznenađenje? Pa da. Nemoj samo ti da mi iskućiš tamo. Neću. Dobro.
Jel znaju ništa. Vaši deste da ste ovdje? Znaju, pa znam, a dobro. Znaju svi, brate, na Instagram sam objavio. Tako dobro, da lagam. Dobro. Ljudi, zapratite me na Instagram ako niste do sada. Tamo objavljujem sve vezano za ove puto douštine, šta već. Evo ljudi, vodi naš čovjek, samo da vam pokažem, ovo stvarno jako lijepo izgleda, ali šta kažeš ti, Maja? Prelepo, a? Va. A što nisi malo raspovedo? Čovjek ide da nam pokaže gdje je video čudovište, brate, a ti tako. Na znakove pored puta. Na znakove pored puta, kako je znakove, Bog. Ti više kaj znakove, ja ne vidim ništa, Bog. Dobro. Tako da idemo gore do auta, da postavimo ovdje šator i sve to, pa vam se javljamo kad bude bilo završeno. Evo ljudi, postavili smo kamp napokon, tako da sad ćemo zvati ovog čovjeka da nam pokaže gdje treba tačno da idemo, na koje mjesto. Pripremili smo se za večeras, ja sam jako uzbuđen i ti si sesto uzbuđen. Da! Tako da idemo, ja sam iskreno, brate, optimističan, mislim da ćemo vidjeti nešto danas, jer nemoguće toke priče i sve to, a da ništa ne bude od toga. Ona naravno nije, kao što vidite, baš je nešto, ne znam šta je, ali bit će dobro, vidjet ćeš, magici ima da se usireš u gaće, 100%. Onaj put tamo treba da idemo, samo čekamo evo da dođe čovjek, pa idemo, ide gas! Ljudi, sad kad idemo da vidimo to mjesto. Ljudi, napišite mi u komentar koje je vaše omiljeno voće. Ja mislim da je meni trenutno lubenica, a? Malo sam usao. Evo ljudi, još uvijek idemo. Ja ne znam, koliko još treba? 15 minuta, čovječe, pa gleda ovdje, ja ne znam više gdje smo, ne znam se da trojati. Aj, brate, moj. Već. Ide čovjek, ljudi, 100% negdje nas ubije, brate, 100% ljudi. Ja se bojim iskreno sad već. Ovdje smo posljednji put vidjeli tog drekavca. Aha. On je ovdje dovodio žrtve. A jeste žrtve, kakve žrtve? žrtve, samo se vi smijte, vidjet ćete. Pa de, znači, brate. Ovdje njegov skloništa i kažu da ovdje ima 3 ulaza. Pa ja ne vidim ništa, ovdje ruševina, šta je ovo, ne. A to je skriveno tu. Jel spava, alo! Znači, ja mislim da se ne smijem sprdati tako, nemoj me zezati, Majo. Šta ti je, Makice? Idemo dalje. Uđemo. Smeš da uđeš? Da uđem. Jel smeš da uđeš? Ajde. Ajde da ti 50 euro ako uđeš. Ajde 50, pa ne, 50 euro. Pa ajde, probaj da uđeš. Neko stoja 50. Pa ovo je, brate, vidiš se tačno da je bila kuća ovoga čudovište drekaca, šta li je već, vidiš ti šta je ovo. Ajde, dobro, šta znam. Pa vidiš da je urušeno, znači više ga nema. Drekavac je neka bio. A možda je to, vidjet ćemo večeras. Pa ne znam, vidjet ćemo, rekli su 11:11, sad ćemo vidjeti šta kažu. Dobro. Vidjet ćemo. Onda, pa ja sam kao neki novinar, valjda neću umreti, vidjet ćemo. Dobro, hvala u svakom slučaju. Reci mi, pecate čudovište iz Graca ili kako? Šta pecate, čudovište iz Graca? Aha, pastorku, aha, dobro, ništa. Dobro. Ste vi čuli za ovaj čudovište ili drekavac ovdje iz reke Gradac, niste? Jeste. Jeste? Da. I? Gdje se nalazi, mislim, tu da negdje može biti? Ma dreči, veći. Stalno, jel? Da. Mi smo mislili večeras da idemo da ga nađemo. Da ga nađemo? Da. Bravo, vidim da ste hrabri. Vidim da smo hrabri, a mislite da smo hrabri? Da. Možete pozajmiti jednog vašog kjera da nas ovaj čuva. Godina, sad imam skoro 60. Pitao me sin, majka, šta radiš ti u ovo doba na livadi? Rekao, čekam drekavca. Ozbiljno. To je livada gore iznad. Ne, ja krenula posle sa ovcama. Nisam blesala da mi poprolaš i ovce da posle kupim po šumi. Mislite, a? A da. Čula sam ga, šta? Ste čuli, a? I kako se zvuči, kako ti? Dere se čudno. Čudno, a? Čudno. Baš se dere. I ja mu se narugam jedno 2-3 puta, on prestane. Prestane, jel? Da. Znači da mu uzvratim to drekanje. A, normalno. Pa dobro, ajde, vidjet ćemo večeras, ja se nadam da ćemo navratiti na to. Hvala vam puno na informacijama. Makice, kako se sad osjećaš pošto ovako priča kao što si čula ovo? Neću ja tražiti. Boga mi, idemo da tražimo, večeras smo rekli 11:11. Tako da idemo sve da postavimo ljudi sad. Idemo da čekamo u noć, ponili smo lampu. Pa ja ti kažem stvarno, Makice, ti misliš da se sprdam, ja sam čuo da te priča, to je stvari drekavac, ali dobro. Vidjet ćemo kako zvuči, kako izgleda. Evo, ovo su te ovce što je žena ova pričala, tako da ona se iskreno boji za svoje ovce, a mi se izgleda ne bojimo za naše živote. A nema veze, ljudi, ja samo zbog vas
idem da vidim večeras da li će nešto biti. Tako da ljudi obavezno lajkujte klip za hrabrost. Morate, brate, biti za ovo hrabri. Iskreno, moja sestra se sad usrala, ali nema veze, došli smo zbog toga, tako da idemo. Tako da ljudi, jedva čekam večeras, iskreno, nadam se da ćemo vidjeti, uspjeti da vidimo to. Ha? Vidi ovo, majke, ti što je to? Šta je to? Ha? Šta je to? A vidiš da je to taj drekavac oštrije kanđe, ali vidiš? Jeste, da. Ha? Baš? Jeste, brate. To oštrije kanđe da bi te boje zgrabilo. Se bojiš, ha? Ha. Se bojiš malo? Iskreno, ha? Vidiš, ima tri ova, vidiš, tri ima. Misliš, nešto znači? Ne. Pa nemam pojma. Mislim, a stvarno je lepo, brate mi, ali malo se sad već plašim, počinje da pada mrak, ha? Ajde, idemo da jedemo, bre. Šta da jedemo? Se uplašila malo, ha? Susrala, ha? Šta da jedemo, ha? Da. Ajde, idemo jesti, ja sam vam, pa onda idemo do kraja tamo. Iz daljine sam da vidjela živuljku koja se dere. Iz daljine ste vidjeli živuljku koja se dere? Da. Dobro. Vidjet ćemo mi to večeras, ja se nadam. Sad je leto, toplo vreme. Sad ovako je ovo vreme izlazi, jel da? U 11, u 11 sam čuo da dolazi. Da, tako da ćemo... malo kasnije. Da, okay. Tako da ljudi idemo, iskreno, evo, smrkava se. I mnogo je strašnije uveče, jel da? Da. Tako, vi čuvate ovce, ali vi, Boga mi, ovdje imate hrabrosti da ste ovako sa ovcama, sami tu, sa svojim psima. To je stvarno svaka čast za hrabrost vama. Ja sam se ovdje rodila i odgajila i tako da uopšte ne prezam ni od čega. E pa dobro, neka, tako i treba. Ni od ljudi, ni od života. E, tako je. A nikoga ne dira. A ni od rekanca, tako je. Ne. Pogotovo njega, a? Vidjet ćemo vidjeti večera šta da ćemo se uplašiti. Ima i šakala. I šakala? Ima. Upa, to nije zebanci onda već. Da, prošle godine mi je napao. Ujebote, ovce vam je napao. Da, pa oni ovce i napadaju samo... Ala, ljudi, valjda nećemo na šakala naići. Nećete naići, sigurno. Strašno. Dobro, hvala vam, kako se zove, tako da, hvala vam na informacijama. Ljudi, napokon smo dočekali. Idemo na mesto. Ajmo. A vidi kako je mrkli mrak, jesi ti normalan? Nema veze, ajde bre, stati ovaj. Je. Čekaj, uđi malo. Ojo, da seri me seri. I vidiš dve. Dve kanđe. Montaž? Možda se približavamo stvarno, brate, ono mjesto da je rekao. Zato što si sreća. Stvarno, ako budemo vidjeli ono, uspeli smo to, ajde. U čemu smo uspeli? Pa da nađemo, to nismo džabe došli, ajde. Šta da nađemo da nas pojede? Evo ljudi, došli smo do ovog mjesta gdje su ove kanđe. Tako da, ovo je jako dobar predosjećaj. Makice, si uzmužen? Ajde, da. Ajde, da se bojiš sad? Ajde, idemo. Naravno da se bojim kad idemo u mrkli mrak, jesi ti normalan? Idemo, ajde. Sami u šumi. Ne, neću se bojati. Bukvalno ko u horror filmovima kad ona... Aj ne zajebavaj. Ko u horror filmovima kad ona... Ovaj... Kao čuje nešto u podrumu pa ide u podrum da pogleda šta ima u podrumu. Aaaa! Pala sam u blatu! Pazi blatu, još ti kažem budale jebote život, ajde. Blat. Budale lude, stavljaj. Šta je ovo? Bravo, dve. Vidiš, ovo je sveže, bravo. Ovo je sveže. A se mi vratimo, a? Ajde. Hm? Ja se bojim već malo. Se bojiš? Pa ti iskreno ti kažem, ja sam sad usao, pogotovo posle ono što je žena rekla, brate, da je stvarno vidjela, brate. Znaš, ovo jeste sve kao zajebancija, ali stvari nije zajebancija, brate. Ipak ono, brate, bludno sat i noć, ko znam koja će, možda neka budala da mi ne skuče. Ha? Pa može. A gde ćeš? Ovo sad postaje stvarno jezivo, ne? Već je bilo. Thank you.
Zeri, koliko ima? Tri. Ja? Tri. Aj, joj, brate. Šta? Šta mu je bilo, koliko je bilo? Znači, tri, dve, jel? Sad ovdje dve, jel? Znači, ovo je to mjesto, to je rekord, ovdje je jedan je rekord. Daj Nikola, ajde idemo nazad. Ne, ajde dođi vam. Ovdje nam je rekord, evo koliko je sati? 23.18. 23.19. A ja sa, stvarno već bojim, ajde idemo, šta ćemo u ovom mrkom mraku? Što se bojiš drekavca? Ha ha ha. Ja stvarno nismo normalni, brate, idemo u puno. Volim. Ništa se ne vidi, mrkli mrak. Vidite sve, brate, imamo... Šta je slampo? Puni slampo, puno novo. Vidiš? Zajebavaj. Zajebavaj. Bojim se. Jebate, nešto se čuje. Oj, joj, bez! Prekini snimanje, jebote. Jebote, jasno. Jebote, jesi upala snimanje, jesi, jel? Jebote, ja sam susao, brate, mi. Ja sam susao, brate. Ajde, bežimo, brate, nazad u kamp, to je čopo. Ja sve vrijeme pričam, a ti ne. Snimanje, jebem ti onu i babu, jebote, šta pričam, glupati čovjeka, Bože. Usao sam se kao grlica, nikad više, jel? Ljudi, vidjeli ste šta je bilo, znači, čuli ste zvuk, ja nisam bukvalno vidio, vi ništa. Ajde, beži, nemoj da staješ još. Dobro, otkud znam, jebote, pa vajda neće, jebote, nas pratiti to u ono. Čuš, neće. Ja bukvalno, evo, tresem se, gledam. Brate, ustao sam se kao grlica, brate. Izvini, Majo, stvarno nisam mislio da će nešto skučiti, brate. Da se ljubšo, ne. Nećete više voditi u ovakve pošetke. A ne, ja neću, ja ni lići. Ljubi, obavno, lajkujte klip, makar za moju... A najbolje lajkujte klip posle ovoga, jesi normalan? Lajkuj klip, jebote, gledaj šta radimo čovječe. To mi baš najbitnije da lajkuju klip. Jebim ti, muku, bezmo ljudi, odašmo ljudi da spavamo posle ovoga, ako možemo ikako, budimo se ujutru rano i javljam vam utiske sve. Još u šatoru i da... Brate, ajmo kući, spakujemo šatoru, sve do ovoga idemo, brate. Mene frka, brate, da spavamo. Ajde, šetaj! Pa nema više ništa, brate, pogledaj, evo, pa, nema više. Pa, otkud ti znaš? Pa nema, brate. Ljudi, lajkujte klip oba. Ljudi, ako ovo nije zaslužio subscribe, ja ne znam šta jeste. Što cočkaš, jebate? Pa zamalo... Evo nas, ljudi, čim smo se ustali prvim zracima sunca, smo se spakovali i krećemo nazad. Do auta da ostavimo stvari i sve, pa je po još jednom turu. Ali eto, razmišljali smo šta je to bilo sinoć, mora da je bila neka životinja i to sve. Ali nije jasno, brate, kako može bilo koja životinja proizvoditi takav zvuk. Ja ne znam, eto, ako vi znate koja je to životinja i to sve, pišite komentar, ali ja takvu životinju nisam čuo ni u zoološkom vrtu. Tako da ne znam, usrali smo se, bukvalno, samo smo to jedno čekali da krenemo gajbi. To je kući šta kakav gajba. Tako da ljudi, eto, krećemo kući pa sabiramo utiske. Evo me ljudi, došao sam kući, ovo je jedno nezaboravno iskustvo. Ne znam šta smo vidjeli sinoć, ali možete da vidite snimak i napišite mi da li je to bilo stvarno čudovište, da li je to bilo neka životinja, kakav je to zvuk bio. To meni samo ne ulazi u glavu, to mi nije jasno. Ili da li smo se zapravo utripovali previše, ono, nemam pojma. Ne znam, ako ovaj snimak dođe do 5000 lajkova, ja mislim da idemo ponovo dole da provjerimo to, ali ovaj put ostajemo i idemo ka tom zvuku. Mislim, ono, previše smo se realno uplašili da bi mu prišli ono i približili se da vidimo šta je to zapravo, brate. Aj, mislim da je nemoguće to da odradi. Da li to ima neko značenje, da li je to ono neke brojevi, nemam pojma. Bukvalno, ljudi, šta god vam padne na pamet, šta god ste vidjeli u klipu, obavezno napišite komentar da mi pomognete da rešim misteriju toga. I obavezno, ljudi, napišite mi neke priče ili neka mesta ili tamo odakle ste vi, ja ću otići zajedno sa vama, sa kamermanom, da odem da proverim da li je istina ili nije. Zato lajkujte klip obavezno, subscribeujte se za part 2 ovoga horora što ja radim. Jer ovo je nenormalno, ovo bukvalno niko neće da odradi što sam ja odradio, ovo je ludilo.
I naravno morate poslati drugarima ovaj klip, inače će čudovište doći i odneti vas u vodu. Ovo je za mene bilo jedno stvarno ludo iskustvo, tako da napišite mi sve šta mislite o ovome klipu i kako ste ga vi proživjeli zajedno sa mnom. Tako da zapratite me i na Instagramu i na TikToku gdje sam naravno isto upisan xstojak i gledamo se u nekom od narednih klipova. Ćao! Nemamo signala, da nemamo izlaza sa ovoga ostrva, da nemamo mukova čanost, da ne možemo da zovemo nikog u povezu, da nemamo hrane, da nemamo vode, da nemamo ništa, vrate, već smo je to jezili. Što kažu da se počet sa pike nema?